Dobroveče. Nedelja je počela tako što je Sergej Lavrov, ministar spoljnih poslova Rusije, nije došao u Srbiju, a završava se dolaskom, odnosno posetom, nemačkog kancelara zemljama Zapadnog Balkana. Danas i sutra Olaf Scholz razgovara sa vlastima u Prištini, po Beogradu, ide u Makedoniju i Bugarsku, a u Solunu prisustvuje konferenciji. Jasno je da je njegova poseta usmerena na bilateralne odnose u ovom delu kontinenta, jer kako sada stvari stoje, to je problem na putu ka evropskoj perspektivi, dakle Zapadnog Balkana, ali i bezbednosnoj slici Evrope. Zanimljivo je da je kao i njegova prethodnica i Scholz ovoga puta zaobišao Bosnu i Hercegovinu. Poruke i očekivanja nikada nisu jasnije. A koju ulogu Srbija bira u međunarodnim odnosima, ponovo je maglovito. Gost Marke razgovora je Milan Stoprotić, nekadašnji ambasador u Sjedinjenim Američkim Državama i Švajcarskoj, istoričar, pisac, bivši gradonačelnik Beograda, odnosno predsjednik Skupštine grada Beograda. Dobroveče, dobrodošli Marke razgovor. Dobar dan, dobroveče. Ove teme, ove nedelje, kao da se pišu za vas. To otprilike tako izgleda kad se pobroji šta ste sve bili. Dakle, danas smo u Beogradu, da krenemo onoga što se poslednje dogodilo. Pre nekih pola sata završene konferencije za štampu na kojoj su govorili kancelar Scholz i predsednik Vučić i čuli smo vrlo jasne poruke Nemačke, dakle, da će se zalagati za ubrzan proces pristupa Zapadnog Balkana Evropskoj uniji, za sprovođenje berlinskog procesa, da je važno da se što veći broj zemalja priključi spoljnoj politici Evropske unije, mada nije direktno pomenuo Srbiju, pretpostavljamo da se to odnosi i na uvođenje sankcija Ukrajini i uopšte odnosu prema ruskoj agresiji. Dakle, da li vi očekujete da Srbija nakon svega ovoga na kraju ipak uvede sankcije Rusije? Ja sam od onih starih skeptika koji u to ne veruje. Zašto? Meni izgleda da će politika Srbije da ostane ovako reaktivna kakva je bila i do sad i da će da se nastavi ovaj trend koji je počeo još odavno, da se ne donose odluke, nego da se ostane tako u nekom limbu, u nekom vazdušnom prostoru ili bezvazdušnom prostoru, bolje rečeno, između jednog i drugog centra moći u Evropi. A kako ste uopšte razumeli današnje poruke? Šta je ono što je... Ja ništa novo nisam čuo ni od jednog ni od drugog. Ono što je kancelar Scholz rekao, to smo znali i čuli više puta, ne samo od njega, nego i od mnogih drugih Evropljana i Amerikanaca. Ono što je rekao predsednik Srbije, i to smo već mnogo puta od njega čuli, na potpuno isti patetičan način kao što smo to čuli i danas. A dobro, ali smo danas čuli od kancelara Scholza u Prištini, rekao je da je nezamislivo da deo Evropske unije postanu zemlje koje nisu priznale jedna drugu. To je bila, kad se prevede, to praktično znači da on očekuje, jel, to priznanje Kosova i Srbije. Do danas bila tako jasna poruka? Jasna je ta poruka. Najmanju ruku od 2008. godine kad je većina zapadnih zemalja i većina sveta priznala nezavisnost Kosova. To nije bilo jasno samo onima koji nisu hteli da im bude jasno. U kojoj diplomatskoj formi će se to reći? To je sekundarno pitanje. Ali ovo sad bilo otvorenije? Ovo je sad bilo otvorenije zato što je rečeno u Prištini. Nije ponovljeno tim rečima u Beogradu. Da, to je činjenica. I kancelar Scholz je vrlo pazio da čak i na pitanja novinarska koja su sledila posle njegovog uvodnog izlaganja izbegne da to ponovi. Da, to mi je... Iskusni političari vode računa šta u kojoj sredini kažu, pogotovo kad dolaze u ovako zaostao deo sveta. Pa da, ali i ovde se vesti brzo šire. Šta u diplomatskom uopšte rečniku onda znači taj deo koji se odnosi na nastavak dijaloga Beograda i Prištine, ako ishodište je poznato, dakle priznanje nezavisnosti? Pa prvo nije poznato ishodište. Do sad smo videli da se tapka u mestu, bez obzira što je u ponekom trenutku izgledalo kao da se ide napred. I da su se tu šančile obe strane i da svako vidi samo svoju istinu i svoj interes. I da u poslednje vreme
je to sasvim se zaustavilo čak i u tom simboličkom smislu. A može li se kaže da je na Kosovu rečeno da Kosovo mora da nastavi dijalog odnosno Priština mora nastaviti dijalog sa Beogradom, a da je Beogradu jasno rečeno da bi bilo dobro da se priključi sankcijama Rusiji. Kao da su nekako malo drugačije poruke poslane. Naravno, situacija u Evropi se zaoštrila, pa se onda zaoštrila retorika, zaoštrili su se i stavovi, ali suština ostaje ista. Malim koracima ka Evropskoj uniji sa neizvesnim ishodom, mali koraci između Beograda i Prištini takođe sa neizvesnim ishodom. Ko u tome procesu više gubi, a ko dobija, to je na tim zemljama i njihovim narodima da procene sami. Ja mogu da kažem za Srbiju, da ona u poslednjih 20 godina, 30 definitivno, ali čak i u ovih poslednjih 20 godina mira, zaostaje i to zaostaje i kad se gleda golim okom. I da je danas na samom začelju Evrope, među najsiromašnijim, najnerazvijenijim, Ne bi se aktualna vlast složila sa vama. Pa to govore sasvim jasno sva merila koja god da uzmete. Ali dobro, glavni argument je da ako stanemo na stranu Evropske unije i zapadne pozicije u ovom trenutku prema Rusiji, da ćemo izgubiti podršku Rusije za Kosovo. Da li to znači da je Kosovo stvari u ovom trenutku stvarno postala najskuplja reč? Trebalo bi da Srbija bude najskuplja reč, ako već nije čovek najskuplja reč. To je jedan naš pesnik rekao pre 20 godina i onda se to kao i mnoge druge jeftine parole ovde primilo. To u stvari ne znači ništa, kao i ono Kosovo je srce Srbije. To su floskule koje služe da se ovom nesrećnom narodu samo ispira mozak. Da li, s jedne strane ekonomski zavisimo od Evropske unije, s druge strane energetski od Rusije? A između toga je cijela ta priča. Ali mi smo u tu poziciju sami sebe, to jest određene vlasti su nas u tu poziciju doveli. Nije energetska zavisnost Srbije od Ruske federacije pala s neba. Niti smo mi s njom rođeni. Nego nas je neko svojom kratkovidom politikom u tu zavisnost doveo. A onda sledeće vlasti, ova aktuelna pogotovo, je na tome insistirala. I kad dođete, naravno, u zavisnost od jedne velike sile koja je pritom još toliko sklona imperializmu i autokratiji, onda samo možete i da očekujete ucenu. Dobro, čuli smo da će nam Nemačka pomoći u gradnji naftovoda, da ne zavisimo od JANAF-a. Jel vi očekujete da to bude relativno brzo? Su to samo diplomatske poruke ili ima tu i nekog ekonomskog korist? To je moglo i pre 10 godina o tome da se razgovara. I pre 20 godina je moglo o tome da se razgovara. A rekao je predsednik da može i o prodaji NIS-a je moglo da se razgovara i sa nekim drugim. To je sigurno. I to vezivanje preko gasovoda čiju slavinu ne drži samo Ruska federacija, nego drži i Evropska unija, samo mi to zaboravljamo. I ona može taj gasovod da zatvori isto onako kao što Rusi mogu da ne puste gas. To su sve stvari koje su mogle da se predvide. I pametna, odmerena politika prvo bira da bude deo jednog širokog saveza zemalja koji je i u materijalnom, i u duhovnom, i u kulturnom, i u političkom smislu najrazvijeniji, najcivilizovaniji što postoji na ovoj zemaljskoj kugli. Koje naravno ima svoje nedostatke i svoje mane, ali u poređenju sa svim drugim što se nudi, što postoji, što je čovečanstvo stvorilo, to je daleko najnapredniji eksperiment. I sad vi s jedne strane stavite jednu zemlju, jednu silu, imperijalnu, neosovjetsku, autokratsku, da ne kažem despotsku, a sa druge strane stavite 27 evropskih država plus i one koje formalno nisu članice Evropske unije pripadaju istom tom kulturnom i političkom obrascu. I kažete između čega biram. Pa nisu to dve jedinke. Nisu to jednake veličine, pa da vi sad birate između te dve. Onaj koji to tako gleda, kao što gleda današnja vlast,
Dokazuje samo koliko je površna i koliko je nepromišljena. A kako bi to trebalo gledati? Jel mislite da su neke poruke, recimo, rečene iza zatvorenih vrata, da je među tim teškim porukama koje nam je predsjednik najavio pre dolaska Šolca, da je bilo i neke koje su rečene iza zatvorenih vrata? Ne verujem da je bilo neke konkretne ponude, zato što Srbija jasno pokazuje, to je njena vlast, jasno pokazuje da ona nije spremna ni na kakve konkretne korake. Ni na uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji, ni na odlučne poteze u pogledu rešenja pitanja statusa Kosova i Metohije. Ali da li je baš zbog toga su određeni analitičari smatrali da bi ova poseta Šolca mogla biti kao ona iz 2011. kada je dolazila Angela Merkel u posetu Borisu Tadiću i nakon čega je tadašnja vlast praktično izgubila podršku Unije i Nemačke. Mislim da se i to malo mistifikuje. Nije mogla Angela Merkel da promeni raspoloženje naroda koji je glasao Srbiji. Moguće je da Boris Tadić nije bio njen ljubimac, da je ovaj današnji bio njen ljubimac, ali više nema Angele Merkel na političkoj sceni, ni Nemačke, ni Evrope. Pitanje je uvek unutrašnje, a ne spoljašnje. Spoljašnja politika je po pravilu, po definiciji, posledica, rezultat unutrašnje politike. A kakav je onda rezultat, recimo, ajde se vratimo na početak ove nedelje, kakav je rezultat te unutrašnje politike činjenica da se ministar spoljnih poslova Rusije sam pozvao u Srbiju i da smo onda mi imali problem, odnosno da su okolne zemlje morale da zatvore vazdušni prostor, da saopšte da su već zatvorile vazdušni prostor? Kad se vi prema jednoj velikoj sili, ponavljam još jedan put sa jasnim imperijalnim tendencijama, i autokratskim karakterom, kad je ljubite skute i šetate papuče godinama i organizujete mitinge, organizujete parade vojne, ukazujete im počast i dostojanstvo kako se ne podrazumeva u civilizovanom svetu, onda im šaljete poruku da ste pion u njihovim rukama. Dajte da vas pitam sad iz one jedne od vaših uloga istoričara, koliko je to prijateljstvo, koliko može da se prosto izbjegne ta priča o prijateljstvu između Srbije i Rusije? Mislim, koliko je ta veza zaista jaka? Već po tome koliko je Srbija mala i malobrojna u odnosu na Rusku federaciju danas ili ranije Sovjetski savez, jasno je da tu ravnopravnosti ne može da bude. I da u tom odnosu mi nismo jednaki. I da to koliko se Srbija ponašala još od 90. godina tako ponizno u odnosu na Moskvu, samo je doprinosilo toj prirodnoj nejednakosti. Trebalo je od početka u odnosu na tako jednu veliku silu sa takvim istorijskim potencijalom biti na određenoj razdaljini sa određenim sumnjama, jer nas to uči istorijsko iskustvo. To ne znači da nije trebalo da budu uspostavljeni odnosi koji bi doprinosili suštinskom srpskom interesu, ali nije bilo pametno što se Srbija toliko vezivala za Rusiju i u pogledu Kosova i Metohije i taj glupi argument o glasanju u Savetu bezbednosti i ovaj trivijalan argument oko gasa, gde smo, ponavljam još jedan put, mi dovedeni u tu vrstu zavisnosti. U Moskvi je izazivalo utisak da je Srbija mašica u njihovim rukama. I otuda insistiranje na poseti Lavrova, otuda i takav nastup Lavrova na konferenciji za štampu u prepodne tog prošlog ponedeljka, gde je sasvim jasno svakome ko se malo razume u međunarodne odnose i diplomatiju, on tu konferenciju za štampu i održao da bi predsednika Srbije stavio pred svršen čin. I da on uveče kad izađe na RTS, što je bilo napred najavljeno, i Lavrov je to znao, bude vezanih ruku. To rade velike sile. I to je moglo da se očekuje. Skoro da sam mogao da se kladim. A zašto? Kad je najavljena konferencija za štampu
na RTS-u u dnevniku pola osam da će pre toga Lavrov održati konferenciju za štampu u Moskvi. Pa dobro, ali imali smo mi neke vrlo čudne događaje koji su se dešavali i u samoj Srbiji. Recimo, kad je otkazana ta poseta, onda je ruski ambasador saopštio da je ministar spoljnih poslova Srbije prihvatio poziv da ode u Moskvu. Koliko je, evo vi ste bili ambasador, koliko je logično da to saopštava ambasador, a ne ministarstvo spoljnih poslova? Pa opet ovo o čemu vam govorim. Nedolazak Lavrova u Beograd u Moskvi je shvaćen kao udar na dostojanstvo i ponos Moskve. Jer je pokazano celom svetu da kad Evropska unija i NATO hoće, mogu da spreče bilo koga iz Ruske federacije da makne bilo gde ka zapadu ili ka jugu. I kao kompenzacija za to nije bilo dovoljno samo da te večeri predsednik Srbije stane na stranu Ruske federacije i optuži Zapad za takvu reakciju, nego je bilo potrebno još i da se demonstrira ta snishodljivost Srbije u odnosu na Moskvu time što će sad posle toga tamo na poklonjenje da ide ministar spoljnih poslova. Jel mogu da odbije to? Jel u Srbiji uopšte mogla da odbije jednu ili drugu? Mi ne znamo kad će se to dogoditi, da li će se uopšte dogoditi, ali je tu... Jel mogla Srbija, evo znamo za Lavrova, da li je Srbija mogla da kaže ne, ne možete da dođete ili u ovom trenutku to nije dobro ili nekakvim drugim diplomatskim rečnikom koji ja ne poznajem dobro da se to prosto izbegne? Imaju Francuzi jednu izreku koja kaže... C'est le ton qui fait la musique. Ton je taj koji čini muziku. Dakle, sve naravno može. Postavlja se pitanje forme. Odnosi među državama vrlo često zavise od forme više nego od suštine. Naravno da je Srbija to mogla, ali nije trebalo sebe da dovede u tu poziciju uopšte da nekom padne na pamet da se sam poziva ili da Srbiju tretira kao svoju guberniju. Ali pošto smo to čuli od bivšeg predsednika ove zemlje, da mu je to cilj i da je to srpski najveći interes, da postane, on čak nije ni znao da se Rusija sastoji iz gubernija, pa je rekao pokrajina, ali na to je mislio. I iz Moskve se na Srbiju i gleda kao na guberniju. I ona ima da se ponaša onako kako se ponaša jedna ruska gubernija. Sada me interesuje, vi ste čuli ruskog ambasadora koji nam je poručio danas da u odnosima Moskve i Beograda nije bilo mesta za zavisnost i nejednakosti, da je saradnja u oblastima energenata obostrano korisna, ali je prethodno rekao i da bi sankcije naštetile srpskoj ekonomiji i socijalnoj sferi. Je li ova njegova poruka kad se prevede ipak znači ne zaboravite koliko zavisite od nas? Pa to je, ja mislim da je to bila jedna pretnja, tipična, u skladu, u duhu sa tim imperialnim težnjama, da ukoliko bi se Srbija slučajno okrenula na neku drugu stranu, postoje i direktni mehanizmi pritiska na aktualnu vlast. To je bila direktna poruka. Jeste vi kao ambasador smeli da iznosite takve poruke? Da li je to uopšte nešto što se govori diplomatski? Ja sam se trudio da u diplomatiji budem čovek drugačije kova, ma kako ja delovao kad ovde nastupam u javnosti, imao sam toliko iskustva i znanja da umem da se prilagodim i da svoju prirodu stavim pod kontrolu kad razgovaram sa strancima. Onda kad sam prelazio granice diplomatske komunikacije, iako je na prvi pogled izgledalo da sam odnosio pobedu, to nije bilo dobro za ulogu ambasadora i za status zemlje koju sam predstavljao. Je li ovo diplomatski, ovo što smo čuli? Velike sile se tako ponašaju, pogotovo, ponavljam još jedan put, one koje su imperialne. One nemaju potrebu da se drže diplomatskog reda. One vrlo često u strane zemlje i ne šalju diplomate ovokova, ajde da kažemo, evropskog kova, nego šalju ljude koji znaju da otvoreno iskažu svoju volju i svoju nadmoć.
To isto ili vrlo slično rade i Amerikanci, da se ne lažemo. I njihova diplomatija je mnogo češće direktna i otvorena, moglo bi čak da se kaže i nedozvoljeno agresivna u odnosu na diplomatsku tradiciju u Evropi. To od evropskog diplomate nikad nećete čuti. Svejedno iz koje zemlje da dolazi, to nećete čuti. On će se uvek držati diplomatskog govora. Svejedno koliko vam nezgodnu stvar rekao. Da. Primera radi, u tome su veliki majstori Englezi. Da vam na najfiniji način saopšte najstrašniju stvar, to su Englezi doktorirali i po pravilu u ono doba kad je trebalo da nam se kaže nešto neprijatno, kad god su bili pregovori koji su bili klizavi i nezgodni, glavnu ulogu su imali Englezi. Jedna vrlo iskusna i velika diplomatija, opet jedne nekadašnje imperialne sile, ali drugog karaktera nego što je to bio Sovjetski savez ili nego što je to danas Ruska federacija. Pa danas u ovom aktualnom trenutku se čini da imaju nešto manji, u cilih mi manje čujemo u Srbiji. Ali s obzirom na poruke koje dolaze i sa jedne i sa druge strane, da li će odnos prema Rusiji, dakle, bez obzira kome se priklonimo, očekivanje Nemačke, Rusije, da li će taj odnos imati uticaj na sastav buduće vlade? Jel očekujete da to utiče na to ko će biti ministar? To ćemo videti. Pokazalo se do sada u ovoj sadašnjoj vlasti ko su ministri i nema nikakvog značaja. To možete da metnete koga god hoćete. Zna se ko svem odlučuje. To ni premijer, ni ministri nemaju nikakav ni uticaj, ni značaj. To su marionete u rukama prvog čoveka Srbije. S druge strane, ja mislim da smo se mi već, da smo mi svoju šansu već prokockali. Mi smo već pokazali da mi ne želimo iskreno da pripadamo zapadnoj civilizaciji. I da sad i čak i da se priklonimo sankcijama, bit će jasno da je to na moranje, na silu, da je to bez ubeđenja, da mi nemamo ni samilosti, ni razumevanja za ono što se događa u Ukrajini, da nam nisu jasni pojmovi agresora i napadnutog, da to poredimo potpuno neumesno sa potpuno neumesno i potpuno neodrživo sa situacijom na Kosovu, da se nismo odučili od te pogubne Miloševićeve politike koja je, kao što znamo, ceo Balkan digla u vazduh i nanela ogromnu štetu i nesreću svim narodima u bivšoj Jugoslaviji. Tako da i da nas prime pod svoje okrilje, primiće nas kao besprizornog koga treba nekako upristojiti i pripitomiti i pretvoriti u civilizovanog člana jednog evropskog društva. A može li se uopšte očekivati da sad ovolikom odugovlačenjem da uvedemo sankcije, da te sankcije budu neka vrsta prečice za približavanje Evropskoj uniji? To je možda moglo da bude da se Srbija odmah u startu odlučila za uvođenje sankcija. Da onda kad je tu odluku donela Evropska unija, da je odmah donela i Srbija. Sad je to već pitanje iznudice. Ali jeste Srbija jeste osudila agresiju? To. Jeste opet pod moranje. Uz ucenu da će da se zatvori ovaj riječki naftovod ukoliko. Mi smo takvi. Mi samo reagujemo na silu, na pretnju. Mi sami da izaberemo koje civilizacije hoćemo da pripadamo, a to je zbog ogromnog neznanja koje ovde vlada. Pa ovde prvi čovek Srbije pre neki dan, baš u taj ponedeljak, pomene Natašu Raskoljniku. Kao hvaleći se svojim znanjem ruske književnosti. Nataša Raskoljnikov ne postoji. Postoji Nataša Rostova u Ratu i miru Tolstojeva. U zločinu i kazni Dostojevskog postoji Sonja Marmeladova. I postoji Dunja Raskoljnikova, sestra glavnog junaka Rodiona Raskoljnikova. Dakle, ako predsednik ove zemlje sebi dozvoljava da izađe pred milionski auditorijum i da govori takve
kad moram da kažem, besmislice. Ali može da bude i lapsus. I manje znači za... Izvinite, ne može da bude lapsus. Dobro, ali... Ne može da bude lapsus, može da bude samo notorno neznanje, jer ako niste sigurni, a bruka je da bar to niste čitali i da bar to ne znate, ja imam 65 godina, ne mogu da promašim. A znate kad sam to čitao? Pre 40 godina. Dakle, ne može da bude lapsus, može da bude samo direktno neznanje. A ako niste sigurni, onda nemojte da govorite. A trebalo bi da ima tamo neke svoje savjetnike koji ga pripreme da mu se ne desi da tako, da ne kažem, lupi. Kao što se njemu ovog puta i nije mu prvi put. Nije mu prvi put. Ali to ću da vam kažem. To je jedan mentalitet koji ovo, i to sam samo ja primetio. Evo, recite vi meni, Senka, da li vam je još neko rekao da je primetio, da je pomenuo Natašu Raskoljnik. Čak nije ni Nataša Raskoljnik. Mislim da smo tog dana svi ipak obraćali mnogo više pažnje na to kako vidite, će da reaguje. Ja obraćam i zato što je ovo uzrok. Neznanje vodi u primitivizam. Primitivizam vodi u pogrešne odluke. I mi umjesto da se trudimo da ovu zemlju i ovaj narod emancipuje, a emancipujemo ga kroz školovanje, istom tom prilikom je rekao da zapadnjaci zabranjuju Čajkovskog i Dostojevskog, što je notorna laž. Čajkovskog je zabranjivao carizam zbog njegove homoseksualnosti, a Dostojevskog je zabranjivao Sovjetski savez zbog njegove duhovnosti. Dobro, ali činjenica je da se sada događa da sportisti ne mogu da nastupaju, da se praktično događa isto ono što se događa, jer smo mi bili pod sankcijama. Sad ne možemo sportiste da merimo zajedno sa Čajkovskim. Ne možemo sa Čajkovskim, sasvim izvesno ne možemo, ali hoću da kažemo dnevnim. Predsednika, da pomene još nekog kompozitora ruskog osim Čajkovskog. I da li je nekad čuo za Rimsko-Korsakova ili za Musorgskog? Pa verovatno jeste, ali to su manje. Pa možda jeste. U ovom trenutku se dešavaju stvari na međunarodnom planu u kojima kao da Srbija ne učestvuje, odnosno čekamo kakve će da budu reakcije. Ono što je na regionalnom planu, i to moram da vas pitam, bili ste vrlo aktivan političar u Srbiji, da li su kvalifikacije koje su u ovom trenutku izgovaraju na račun Hrvatske ili ono što dolazi kao komunikacije iz Hrvatske prema Srbiji, da li je to diplomatski ili smo mi i dalje u nekoj vrsti sukoba oko kog nismo napravili baš dovoljnu distancu? Nezreli narodi i nezreli političari. Zreli političari, zreli narodi gledaju sebe u ogledalo i bave se introspekcijom. Okreću se ka sebi, a ne ka drugom. Uvek je najlakše optuživati onoga preko plota. Ja sam divan i krasan i nikad ništa nisam pogrešio, a onaj moj komšija je najgori na svetu i on je crn kao gavra. Tu boljku, od te boljke patimo svi na Balkanu. Mi, Srbi, s obzirom na svoje istorijsko iskustvo, trebalo bi da prednjačimo u tom procesu introspekcije. Koliko sam mogao, ja sam se trudio uz prilično otpora i negacije i grdnje i vređanja da ukažem kojim putem bi trebalo mi da idem. A s nadom da će onda i drugi krenuti istim tim putem introspekcije. Dogod to bude bilo šta si ti nama uradio, a šta smo mi tebi uradili, ko je kome više i ko je kome manje i da li je genocid ili je veliki zločin i da merimo tako na kantar stvari koje su stravične, sve jedno da li se radi o Jasenovcu ili se radi o Srebrenici ili o nekom trećem sličnom užasu, bez obzira na brojke, to morbidno gađanje brojkama ko je kome više i ko je kome manje. I ako bi bilo 60.000 žrtava u Jasenovcu, onda je to podnošljivo, kako je tvrdio Franjo Tuđman. Ili ako bi u Srebrenici bilo 3.000, a ne 8.000, onda je to u redu. To je nezrelost. I to je boljka od koje svi patimo. I zato je svima ovde potrebna Evropska unija. Daj Bože da ona svojim velikim iskustvom u prevazilaženju tih boljki međusobnih
može da nam u tome pomogne. Ali na početku sukoba u Ukrajini moglo se čuti da je sledeći korak destabilizacija Balkana. Koliko je ovo što se događa između Srbije i Hrvatske u samoj Bosni prema Kosovu u stvari realno? Niko ne može da indukuje sukob ako unutra ne postoji potencijal za taj sukob. Ali sad smo govorili upravo o potencijalu za taj sukob. Ako taj potencijal postoji i mi ništa nismo ni jedni, ni drugi, ni treći naučili iz onog stravičnog iskustva 90-ih, onda smo osuđeni da nam se to ponovi. Mi nismo izvukli pouku iz Drugog svjetskog rata, pa nam se isto dogodilo 50 godina kasnije zato što smo to gurnuli po tepih i proglašavali bratstvo i jedinstvo i ha-ha-ha, hi-hi-hi, kozaračko kolo i divno i krasno i volimo se. I posle 50 godina smo se ponovo poklali. Zato što iz onog iskustva klanja u Drugom svjetskom ratu nismo izvukli pravu pouku. Nismo se suočili s onim što se dogodilo, pa nam se dogodilo ponovo. Ako i sad bude isto, dogodit će se i treći put. A koliko je realno da se sa ovakvim regionalnim odnosima, pa i nesaradnjom u regionu, uopšte trasira taj put o kome se govori ka Evropskoj uniji? Jer mi deklarativno imamo trasiran put ka Evropskoj uniji. Što se mene tiče, vidi se. Golim okom se vidi i na primjeru Slovenije i na primjeru Hrvatske koliko je blagotvorno na njih i pozitivno delovalo članstvo u Evropskoj uniji. Hrvatska je bila jedna do 2013. Od 2013. to je druga zemlja. I dalje ima svojih problema i svojih demona, ali je to neuporedivo u odnosu na ono prethodno doba. Da ne govorimo o Sloveniji. Da i kad dođe do nekog iskakanja, kao što je bilo sa Janšinom vladom, demokratija deluje i to već na prvim izborima ispravi. Dakle, jasno je čak i ovde na Balkanu sa nama ovakvim divljim i nezrelim i nerazvijenim i već kakvim, da jedna takav okvir može da deluje blagotvorno. Nadajmo se da i na ovaj zapadni Balkan bi to imalo isto tog efekta. Ali pitanje je koliko je realno. Evo, mi sad imamo u ovom trenutku jednu novu inicijativu za umrežavanje regiona. Zove se Otvoreni Balkan. Koliko je realno da to, dajte bar tržišno, se poveže pre ulaska u Evropsku uniju? Ali ovo nije prva inicijativa. Imamo Berlinski proces. Šta smo imali? Mali Schengen. Da. U ovakvom okruženju u kakvom smo mi na Balkanu, ekonomija je uvek sluškinja politike, a ne obratno. Vidimo i danas u svetu da ekonomije i politike ne idu uporedno, nego da idu jedni interesi protiv drugih. I u slučaju ukrajinske krize i agresije Ruske federacije na Ukrajinu i primjera radi u odnosima između Kine i Sjedinjenih država. Ovde pogotovo je ekonomija u službi politike. I dogod se na političkom nivou mi pošteno i iskreno ne dogovorimo u kakvoj ukupnoj sredini želimo da živimo svi zajedno i da ponavljam još jedan put prethodno svako sebe pogleda u ogledalo i da prizna da nije najbolji na svetu i da nije bezgrešan i da nosi svoj krst ili polumesec, kako god hoćete, i da sa time treba da se suoči. Da, o toj katarzi smo pričali još početkom 2000-ih, kad ste vi bili prilično aktivni u politici, pa nam se ona nije dogodila. Dakle, ajte na ono što se u ovom... Neko mora da krene, neko mora da bude prvi u tome, pa da da primer drugim. Ja zato godinama već ne dajem nikakve izjave, intervjue za medije van Srbije. Zato što se ja njima ne obraćam. Ja se obraćam svom ovde narodu, građanima, građankama, stanovništvu, zovite to kako god hoćete. Ja ne mislim da moja poruka treba da interesuje nekoga u Zagrebu ili nekoga u Sarajevu ili nekoga u Podgorici ili nekoga u Skoplju ili nekoga u Prištini. Kad bi njima rekao šta o njima mislim, nikad me više ne bi pustili. Ali nije moja dužnost da kod njih ispravljam krivu drinu. Nego da pokušam da pomognem svom narodu da se iščupa iz zabluda, iluzija,
strahota u koje je sam zapao. Hajde, jednu od ovih stvari koje ne možemo najbolje da razumemo, da probamo da otvorimo. Dakle, pretpostavljam ste čitali tekstove o izveštaju, kako se navodi, koje su izradile evropske obaveštene službe za Evropsku službu za spoljnu akciju. Znači, za početak, na osnovu vašeg diplomatskog iskustva, ali ovakav dokument uopšte u formi izveštaja? Meni to izgleda kao falsifikat, ako mene pitate. Meni to uopšte ne izgleda kao autentičan dokument. Niko me nije ni uverio da je autentičan dokument. Po tonu, po nivou, po analizi, to je loš, jeftin falsifikat. To je sve što mogu da kažem. A zašto bi se uopšte radili takvi poverljivi izveštaj? Ono što je na prvu loptu se postavlja pitanje, zašto bi se uopšte radili ti poverljivi izveštaj o nečemu što je potpuno javno se govori u Srbiji? Prvo, ne postoji nikakva evropska obaveštajna služba, jedinstvena. Ne postoji služba za spoljnu akciju, a ovo su izradile nekoliko navodno evropskih obaveštajnih služba. Kažem vam, ponavljam još jedan put, to je jeftin falsifikat koji je neko kojim kanalima i kako iskoristio da bi dodatno bacio kosku razdora među srpskim opozicionarima. Pa da, taj sukob opozicije stvarno nije tajna. I navodno su našli mesto u tom izveštaju. Dakle, taj deo opozicije u stvari najjače. Nije objavljeno samo o opoziciji. Objavljeno je i da odlažemo formiranje vlade da bismo odložili sankcije Rusiji. Ali ono što se odnosi na opoziciju u stvari je ostalo kao najveći problem i to samo nekoliko dana pred formiranje gradskog parlamenta. Mislim da s tim ima veze? Mislim da ne, ali vidite da su se opozicionari odmah toga dovatili i krenuli jedni na druge kao besni psi. Pa i predsednik je na tome insistio. Što je bilo i povodom, ne znam, susreta Đilasa i Vučića. Evo, upotrebih njegovo ime, mada to izbegavam. To su sve efemerne stvari. To sve nije suština. Suština je u kom će pravcu ova zemlja da ide. I pošto se opozicija time ne bavi, jer nema odgovor na ta pitanja, jer i ona pravi razne kompromise i nije spremna da da neku alternativnu viziju budućnosti ove zemlje, onda nema šta drugo nego da se svađaju međusobno. Ja sam kroz to prošao, to smo već videli sa DOS-om, sad smo videli to u Crnoj Gori. Dakle, to su opet bolesti nedovoljno velike ambicije i nedovoljno velike sposobnosti. Vama deluje realno da se opozicija u ovom trenutku dogovori bar oko tog jednog zajedničkog cilja kao što je DOS uradio sa 18 strana? Da, ali to je bio negativan cilj, da oborimo Milošević. I u tome smo uspeli dobrim delom zato što je Milošević sam vukao pogibeljne poteze i išao nam na ruku. Da je vodio malo veštiju politiku, da se nije toliko pogubio kako se pogubio. I danas bi nam sedeo na vlasti i bio živ i ko zna šta bi s nama bilo. Dakle, malo nam je istorija išla na ruku, a mi to nismo kasnije, kad smo došli na vlast, umeli da iskoristimo za bolju budućnost ove zemlje i ovog naroda. Ovi danas nisu ni blizu da ugroze aktuelnu vlast, a ova aktuelna vlast ne može da se poredi s Miloševićem. Ona je bio ozbiljna štetočina koji je ceo Balkan odveo u pakao. A ovi današnji su baš i bozluk. I kad ne mogu s tim baš i bozlukom da izađu na kraj, zato što im je više stalo da se bave politikom nego da menjaju Srbije. Više im je stalo da imaju 3, 4, 5, 6% u parlamentu ili na nekim predsedničkim izborima nego da dođe u poziciju da ovu zemlju menjaju iz temelja. Onda ne mogu ni da očekuju na neki bolji rezultat, jer to što su tražili, to su i dobili. Ja se samo pitam, a što su bojkotovali one pređašnje izbore? Zašto su se majali s tim? Mogli su i onda da izađu isto kao i sad, isto bi bilo. To samo dokazuje da su njihove ambicije veoma, veoma ograničene, a po svemu sudeći i vidici. I mi imamo jednu vlast koja je primitivna, glupa, nesposobna, imamo jednu opoziciju koja je jalova. A dobro, i gde smo to mi kao građani? Dakle, gde smo? Rekoh malo pre, na repu Evrope. Zato smo na repu Evrope. Dobro, ali kada se vratimo na Zato ne razlikujemo Natašu Rostovu i Dunju Raskoljniku.
Kad se vratimo na izbore, odnosno na sve ono što se dogodilo na ovim izborima, isticao se utisak da je opozicija u stvari najviše što je očekivala da osvoji Beograd, odnosno da dobiju većinu u Beogradu. Vi ste rekli da ste baš ovakve rezultate očekivali. Bilo je lako pretpostaviti da će se teško Beograd dobiti i sa ovako razjedinjenom opozicijom, čak i da oni nominalno imaju većinu, na šta bi to ličilo da unutra budu i zavetnici i ovaj novi DSS. Dobro, mogla bi ja vas da pitam na šta je sve ličilo onih 18 stranaka. I na šta je ličilo? Ni na šta. Zato se tako loše i završilo. Zato što mi smo se okupili da oborimo Miloševića. Sutra dan posle njegovog upada svako je gledao neki svoj interes, neku svoju ideologiju, neki svoj kapric. Zato ništa nismo ni uradili. Ni oko jednog pitanja nismo mogli da se dogovorimo. Još dok je jadni Zoran bio živ, još i Đene Đenema, da smo glavno rivalstvo i glavni problem je bio s Koštunicom. Dakle, mi smo se i pre nego što smo pobedili već bili razdvojili, ako smo se ikada i iskreno i sastavili. Zato smo i ostali taoci Miloševićeve politike posle 5. oktobra. I odjedan put mi počeli da nosimo odgovornost za ono što je radio njegov režim, a 10 godina se protiv tog režima borili. Ovi danas, u odnosu na nas, o pigmeji, tako da od njih očekivati da se dogovore o bilo čemu. Pritom, mi smo još im nosili, bar neki od nas je nosio neki entuzijazam, neka iskrenost, neko to pozicionarstvo. Bilo je nas koji vlast nismo ni hteli, koji smo hteli da menjamo Srbiju, ali nismo hteli da budemo vlastodržci. Još nas je bilo koji nismo hteli ni politikom da se bavimo, nego smo u to uterani. Ovo su danos profesionalci. Oni bez toga nemaju šta drugo u životu da rade. Neke stvari su kao da se istorija ponavlja. Prosto neki događaj liče na to. I u vaše vreme su lideri opozicije odlazili na kanabe kod Slobodana Miloševića. Pomenuli ste malo pre taj odlazak Đilasa kod Vučića, ali on ničim mogao još. Čime su ti razgovori uopšte rezultirali? Evo, istorijski gledamo. Ja ne mislim da je to bio pametan potez. Ali ne mislim ni da je bio toliko pogibeljan ili poguban po interese opozicije kako se predstavlja. Nije bio pametan. Ali i ranije su mnogo, kao što vi rekoste, značajni lideri opozicije pravili tu grešku, podlazili kod Miloševića, već Vuk Drašković, to sve znamo, ali odlazio i Zoran. Zoran Đinđić. I to su bile greške. Jer to ove autokrate doživljavaju samo kao svoju pobedu. Došao si mi na poklonjenje. Ja, hvala Bogu, nikad nisam išao, ne bi ni išao, ni kod ovog, ni kod onog. Ja uopšte ne volim autokrate i ne vidim šta ja bi imao s njima da razgovaram kad se mi u temeljnoj stvari ne slažem. I to te na kraju dovede samo do sukoba u opoziciji? Dovede, ne dovodi to. U sukoba u opoziciji dovede male ambicije. Jer svako bi od tog malog parčeta torte kojim je dat, oni se otimaju. Ko će da ima 4%, ko će da ima 5%, ko će da ima 6%. To je njihov plafon, oni dalje od toga ne mogu. Idu i hvale se time, mi smo dobili 6%, ja ću da budem ministar, ja ću budem, ne znam šta ćeš da budeš. A zato vam kažem, kao da se istorija sve vreme ponavlja. Dakle, sad ste čuli, znamo kakvi su bili izborni rezultati, ali ono što se dogodilo nakon tog razgovora Đilas Vučić je u stvari da će biti raspisani novi izbori. Koliko je vama realno ako se konstituiše parlament, ako se gradski parlament, ako se izabere gradonačelnik, dakle vlast se potpuno konstituiše da budu raspisani novi? Ako vlastima bude, oni budu procenili da im odgovara da raspisuju ponovo izbore, kao što je to bilo na ovim parlamentarnim izborima, oni će raspisati prevremene beogradske izbore. Ako im ne bude odgovaralo... Koliko je realno da to stvarno bude kraj ove godine ili početak? Hoćemo da vidimo koliko bude efikasna ta vlast koja se u Beogradu bude stvorila. Ako se bude stvorila vlast, makar i sa tako tankom većinom koja je efikasna, i još ako pridobiju neko od ove kvazi opozicije koja tu sedi unutra, onda mogu da potpišem da prevremenih izbora neće biti. Sve je u rukama vlasti. Ovde je demokratija farsa, dekor.
Ona nije suština ovde. Vlast ne veruje, pitanje je da li opozicija, ali vlast ne veruje u demokratiju. Jer u opoziciji ima mnogo oni koji bi demokratiju u Srbiji, a klanjaju se pred Putinovom autokratijom. Tamo ne treba demokratija, samo ovde treba. I treba demokratija dok su oni u opoziciji. Kakvi bi bili da dođu na vlast, to mi ne znam. Ali vlast sigurno neće. Za nju je demokratija jedno i to ova izvitoperena demokratija sa dominacijom nad medijima, pritiscima na glasače, ucenama, korupcijom. Već čime se sve oni bave, pa kakva je to sad demokracija? Šta je sad to? I sad mi u tome učestvujemo. I sad se mi tu sad kao pravimo da su bili neki izbori i da smo mi tu nešto postigli i da ćemo sad mi da uđemo. Ali ako se ne učestvuje na izborima, onda se vlast, bar ne demokratskim putem, ne može smeniti. Šta je drugi? A kako ćete nedemokratski režim da smenite demokratskim putem? Ili ćete da koristite alternativna sredstva, kao što smo mi koristili 5. oktobra i mi smo pobedili na izborima 24. septembra, pa mnogo mi nam značilo. Morali smo da izađemo na ulicu, da izađe milion ljudi, da ozbiljno pripreti, da bi još da budu međunarodne okolnosti takve da to podrži i da Milošević na kraju prizna koštunični rezultat izbora. Sad... I videli smo da jedino na što ova vlast reaguje, to je ulica. Jedino i jedan od 5 miliona... Ali pitanje je da li demokratija u Srbiji treba da reaguje isključivo ulicom? Pa kad nema demokratije, kako ćete drugačije? Ili dižite ruke, ili idemo i da se bavite tim. Nek se bave oni koji su spremni da sarađuju, da budu ikebana u ovdašnjem sistemu. Ne moram ja to da radim. Zašto? Pa nima sudbina da se bavim. Ako ne postoje uslovi, pa šta ću ja onda? Evo, bar za Beograd, ono što se u Beogradu izbora tiče, to ćemo prvi ishod znati već sutra. Ali samo za kraj, vaša knjiga poslednja nosi naziv Roman o poraženima. Hoće li nakon svega ovoga što smo, čemu svedočimo u ovom trenutku, biti prostora za neki novi roman o poraženima? Ko će biti ti poraženi? Možda i u tom romanu koji u stvari govori o onoj generaciji ili onim generacijama predratnim koje su podigle, ajde tako da kažem, srpstvo na najviši evropski pijedestal i jedno svedočanstvo o tome dokle se je naša intelektualna elita nekada dosezala. Možda u tome ima i neke lične identifikacije i nekog osjećaja i mog poraženog, kao što su i oni bili, samo što su oni, sva četvorica su se našli u jednoj kaznionici, u jednoj ćeliji u Mitrovici, a ja sam do sad ipak uspeo bar to da izbegnem. Hvala vam puno na večerašnjem razgovoru. Gost Marke razgovora bio je Milan Saprotić, nekadašnji ambasador u SAD-u i Švajcarskoj, istoričar, pisac i bivši gradonačelnik Beograda. Samo nas gledajte.